passa meglio dei miei amici del papagaio. Dare se tu sei una Kobe i bambù. I market. Ti ne postoi, stessi su nessi srodi. Da. I ljudi, evo, ovo najbliže, što će biti od Festrovila. Da. Da, znači da. Nigda. Evo ljudi, ovo mi... Ovo sam ja Miki de Perot sa bambubom. Ajde, zaštavi se. Ljudi, mi idemo sa bambubom tamo do tobogana. Ljudi, mi ko bismo našli fanove. Evo su fanove. Sad jedan od fana ide na Miki Kobi kanal. To je bambu. Ode. Pita. Snima. Ne dam da snimaš. Baš uđe, baš uđe. Ne! Ljudi, igramo se da smo Jelly Bean. I da je Miki de Perot. I ovaj market Red Bazaar. Ja se ne igram. Okej. Okej, ja sam Jelly Bean. I a kaj je on? Bambu. Yes! I kaj sad? Oh shit, grmlje! Auč! Ja sam Marquez, redovni snimatelj i bitim pomagač. I mi idemo zajedno u razred, a ovo je... Nadam se da niste vidjeli ko bi je fake. Ajmo igrati Squid Game! Može! Markec, se ti slažeš? Ne! Bambu se slaže! Ja ću piti čaja, aj bok! Okej. Okej, mi ćemo igrati ljudi, ovaj tu bude lutka. Tu koji? Taj papir? Da, bambu, kak se zove? Bambu! Da, on bude. On je lutka. Okej. Okej. Okej, ljudi! Kao prvo, Kobi je izgubio, zašto si je skinuo naočale, ne mogu da pokažem face reveal, ubiću ga. Evo ga, ljudi, Kobi je face reveal. No, honey, no, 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 no! Ljudi, ajmo na tobogan i bambu moće na tobogan. Evo Markeca. Digim, papi. Ljudi, ajmo na tobogan. Let's go na tobogan. Idemo se sad spustiti iz ovaj veliki tobogan. Ali ne, pošto imaš pravila, ne smiješ se tako peljati. Karma. Ljudi, subscribe-ajte se na Kobi kanal i na Miki de Perot kanal. Da, ljudi? Ajmo se zapravo tu spustiti bolje. Koji mobitel ima 5%, marš! Marš, mobitel ima 5%. Ajde, samo da se spusti iz toga. Ne, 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 ne. Pomoć! Spusti se, konju, imam 5%! Konju, spusti se! Okej, idem ja, briga me. Idem ja. To je bilo ta dogina, nam se da živim.